Vidi, ja ću ti reći ovo najiskrenije. Ušla su taj reality, bio sam ja u reality. Dobro. To je jedan poseban, znači, kako mi smo tu ko pokusni kunići, bačeni, da prikažemo sebe i svi ono što vani rade, sve isto, nas okrivljuju, ne okrivljuju, sve sam ja to prošao. E, što sad mene interesuje? Evo, ti si to prošla. Izašla si stvarno, kad si izašla, napravila si bum. Znači, bez daljnjeg, uspjela si iskoristiti, mnogi su se u kanali izgubili. Evo, da ti sad neću da nabravam neke pjevače, nestali su. I su imali ime, ušli, nestali. Sad mi ti reci, evo, nastup je, na primjer, u Austriji. I sad kad ti dođe Feri, kaže, e, jel ovaj bio šupirate, kako ti na to sad radiš? Znaš da je i nastup i sve uvlačite ponovo u to nešto. Pa vidi, da pobegnem od toga ne mogu. Niti se trudim, da se mi razumemo. Znači, ja negde samo bih voljela da eto što više bude prolazilo vrijeme, 7 mjeseci od novog realitija u kome ja ne učestvujem. Znači, i negde nikad nisam bila, nikad mi nije bilo strano, evo i dan danas, da prokomentarišem, zato što mene i negde i Đedovića vode se, još uvijek se vodimo kao negde najiskreniji komentatori koji bi možda to sad prokomentarisali drugačije da smo unutra, blablabla. Sad su Đedović napredovo, znači, naravno, on je napredovo, on sada, ovaj, on, onaj, tako da, crveni, naravno, on je sad jedan od voditelja. Sad je on, pa da. Hoću ti kažem, ja se ne trudim, ni ti bežim od realitija kao realitija, zato što da nije bilo tog realitija, možda moja karijera uopšte ne bi išla ovim smerom, nego bi ostala tamo negde, eto, tu, do prepoznatljivosti neke, razumeš, a ne bi sad išla, ono, bukvalno, da, ne znam, sedim po ušću i ma ja, bežim od, malta, nije bežim, nego ono, kao kreće horda, deca da se slika sa mnom, a meni kreće ono, kao da mi stežu u grudima, znači kreće mi anksiozni napad, toliko da završim u ono, Dexicoin Kids, i, razumeš, pobegnem tamo. Tako da, znači, to što je meni taj reality doneo, ja nikad ne mogu da osporim i nikada ne želim da pobegnem prosto od toga. Ali, ali prosto bih negde volila da evo za 3 mjeseca je kraj realitija u kome ja ne učestvujem, znači već 10 mjeseci. I to je kraj. I više stvarno bih voljela da negde, razumeš, ljudi će me vezivati. Uvek ću rado da odgovorim. I to što si rekao na nastupima kad mi neko priđe, ja super ti pesma, volim slušati tvoje pesme, došao sam da te vidim, došao sam. Ali ovaj je, zašto on je bio ovakav? Ali on je bio ovakav prema tebi, kako ti ovo ono? Ja nikad ne komentarišem, ja sam rekla, ni jednog ni drugog dečka, niti bilo koga kom je bilo šta, ili ja nekom kome sam radila, ja to van sa ljudima napolju, sa ljudima koji mi prilaze, ne komentarišem. Ako oni popljuju nekog od tih, ne pričam samo o njima dvojici, pričam generalno ovako, kad ljudi popljuju, ja slegnem ramenima i kažem, ma pustite, to je više prošlo, bilo, prošlo, sad su neke nove teme. Znači, tako ne komentarišem prosto sa ljudima, a ne stanem pa da kažem kao sa tetke, jel da, jel istina, pa da se sladim što rekao nekog vređa. Ne radim takve stvari, ne interesuje me više takve stvari, razumeš? Daleko sam više od toga, mi boli me ovo. Imaš kakvog momka? Nemam. Jedan simpatiju, jesi to računa? To se računa. Jel sa happy endom? Pa nije još uvek. E, pa onda nije što, ne možeš pikati. Pa dobro, to ne možeš pikati, to se ne pika nikad. Dobro, ne pika se, onda nema. To nije šiš. Sve u svemu, što sam htjela ti kažem. Tako da, ja znam da će vjerovatno, pogotovo zato što sam ja svesna i ovo sad će zvučati kao, znaš, kao, ovo neću budem kao prvo lažno skromna, zato što me to jako iritira, ja sam se istakla u tom realitiju za 2 godine, jako sam se istakla u tom realitiju, pogotovo u posljednje sezone. I ja ne mogu sada da kažem, da okrenem leđe i da kažem, ma ja više ne želim to da komentarišem, to je to. Kraj, the end. Ja sam svesna da će me to pratiti još neko vreme. Razumeš? Ja bih samo volila, eto, da me što manje prati u kom smislu. Da ja sad tu moram da komentarišem nove učesnike kojima oči nisam videla u životu. Ja koje ne znaš, na primjer. Razumeš? Možeš cara Maju, njihove, tu znaš ljude, jes. Evo Ša, bio izgubio sve, mislio da će dobiti ništa ponovo. To možeš u reku i znaš. Znači, mogu nekako da se prokomentarišem ljude, eventualno koje znam, sa kojima sam živjela 2 godine, i to negde ono što je moje mišljenje, a opet sa druge strane, to su ljudi koje ja ne poznajem van realitija, iako svi misli da se mi posle realitija družimo, ne ideš ti tamo na one, nisi išla ti na etna sela. Ne idem ja na te, ta etna sela i te aftere i budalaštine, sve što drugi misle da idem, ali mislite slobodno, mislite da mi je život super. U svakom slučaju, hoću ti kažem, bez obzira koliko god me povezivali sa tim, ne idem, ne družim se sa njima, družim se sa jako malim brojem ljudi, to je
bukvalno družim i to ne družim. Znači družim se sa dvoje, troje ljudi iz realitija, što se družim. S kim se družiš? Družim se sa Đedovićem. Dobro. Ovaj, Fran mi je tu dosta blizak. Dobro. Onda, šta će on, on Stefan pokušava, Karić. Ja, on pokušava pjevat, ali... Pa dobro, rep, ja. Da, rep neku. Šta misliš, bilo nekad nešto ono, vas dvoje, ono, debili, kada krenem ulicom, zabijem te feferanog, on ono, repuje ti nešto u ono i... Pa vidi, ne isključujem nikad ja... Nikad ne zna se, da. Nikad se to ne zna, ne isključujem ja uopšte taj neki moment da narodni pevač, narodni ili komercijalni, da, kako god me sastavaju, komercijala, s njim neki duet sa nekim reperom. Na kraju, da. Evo ti živog Darka Lazića, klasičnog da. Narodnjaka, većeg narodnjaka, sa Vojažem i sa Rastom Uradi duet koji je prošao fenomenalno. Tako da, ja uopšte ne isključujem taj moment i možda bi moglo da se oprobam u tome, bilo bi mi negdje onako zanimljivo, znaš, da vidim kako bi to zvučalo i ovo i ono. Tako da, uopšte ne isključujem, ne isključujem ništa apsolutno kad je moja karijera u pitanju, zato što bih volio legnet da pratim trend, ali ne slepo da pratim trend, da. Pa da izbacujem bljuvotine tek da bih ih izbacivala, razumeš, da bi sad ja tu prikupila što više one, znaš, oni koji će da klikću samo i da ne znam nija šta, i da mi pesma traje 2-3 mjeseca, čim nuće ili ne znam neko poput njega da izbaci novu pesmu, ja odo lupam u 80. trending. Znači, ne interesuje me taj neki deo, interesuje me da ostanem što duže na ovoj sceni, da stvaram kvalitetnu muziku koju mogu da uvek da svojim glasom otpevam onako kako otpevam, a da to što sam otpevala u studiju i to kako je izašlo, da to mogu da donesem na sceni na kojoj me pozovao, pa da li to bio klub, da li svadba, da li sahrana, da li bilo šta, a ne da iza mene ide matrica, da mene, iza mene ide horda klasova, razumeš, koji će da pevaju umjesto mene. A što ako ono što... neki imaš taj seks video, slike i odjednom osvane negdje što znaju slučajno izgubi telefon, poslat pogrešno, to ćeš tako pokušati šta u karijeri, ono. Misliš da ću to namjerno da uradim? Da, namjerno, kako sve radi, namjerno. Pa vidim, golih slika, iskreno ti kažem, u telefonu nemam. Naša, ovo što je dobit ću neke pare. Iskreno da ti kažem, golih slika u telefonu nemam. Imam neke koje smo radili sa spota. Na kraju ja i imam na Instagramu umetničke fotografije koje Dejan Milićević slikao. Nemaš te u ambiciju neku da slučajno svani ono kako svan? Nemam iskreno, znaš kao slučajno, kao da izvacim kako oralo zadovolja. Nemam tu želju. Ili kao, znaš, kao sad gola sam odjedanput. Ja, naletio paparac. Naleteo, znaš, neko kako ja, baš sedoh na onu stvar, ne izvineš. Nemam tih ambicija, iskreno. Mislim, čak i da ako mi karijera bude otišla nizvodno, ja sam baš, evo, baš se jutro sa Kevom nešto pričam, pošto nisam spala cijela noći, nešto smo nas dve ono kao krenulo neke teške, duboke teme. Kao šta ćemo ako ovo, šta ćemo ako ovo. Proljeće buđi, srano, proljeće, da. Ja sam negde njoj i čak po prvi put, mislim, objasnila da ja, ako moja karijera ovako kako ide i kako ja planiram da će ići, kako bih najviše volila da ide, ne znam, i da i trudit ću se svim silama, znači neću da odustanem i evo danas, na primjer, kad sam ovdje s tobom i mislim da mi je najgori dan u životu jer se tako nešto osjećam, razumeš, trudim se kao da budemo fini, sreći se, super, ovo ono, ali znači vidi se po meni, po mojoj faci se vidi, zato ne skidem naočare, ali evo skinut ću, pošto ne valim ni da lažem ni taj narod. Nešto, prvo, danas kad mi nije dan, kad mi baš nije dan, nešto mi se sve tako skupilo sa svih strana, negdje kao ne odustajem. Ja sam rekla, Kevi, nemoj da se sekiraš, neću da odustanem od ovoga, od ovog posla, neću da odustanem. Ali ako se desi, ono, milijardu, milijardu nula, pa ona 1%, da se ne desi, ja uvek imam plan B, uvek imam plan C, čak imam i plan D. To je dobro. Ali ništa od svega toga ne uključuje bilo kakvu vrstu takve vrste skandala. Da se mi razumemo, ja sam svjesna da neka vrsta skandala, sitnog, malog, može da dovede do nekog malog hajpa, nekog malog uzdizanja i ovo i ono. Nemam ja čak ništa protiv toga kad ljudi to rade. Ali da je to negdje sa nekom dozom ukusa, jer sam od uvek smatrala, to sam od uvek govorila i sada to govorim i mislim da ću to tvrditi za 100 godina, ako budem doživjela 102 godine, budem bila Lepa Lukić i pevala u 78 godina ili koliko već ranimo da ne uvredim, tvrdit ću da za mene nije svaka reklama reklama. Za mene antireklama nije reklama. Da. Antireklama je za mene reklama trenutna, koja će trajati trenutno, koja će da te vine u visine, prve u trendinge, u Instagrame, u TikTokove, trenutno, jer je to antireklama, naravno da će uvek, da ćeš tako da padaš brzo, isto kao što si se popeo, i onda će nakon tebe ostati samo ružna slika, pa da li
u vidu nekog skandala poput nekog porno snimka ili neke budalaštine koju si napravio, napravila ili ne znam, nekog skandala, negdje si popljuvao nekog koje, da, razumeš, koga ne treba da popljuvaš, to bi bilo isto kao sad ja da uzmem nekog bilo kog od legendarnih pevača i kao sad stojim u tvojoj emisiji i trećim da pljujem, razumeš, i pljujem i pljujem i pljujem, ja, pljujem, da pljujem i kao pravim sebi hype, kao bit će jedni za, bit će jedni protiv, ja ću biti u žiži javnosti, će nastane svađa, debata preko žutih štampa, novina, ovako, onako, mi se tu svađamo, ja podižem hype oko sebe, druža, na kraju ću, tako će taj hype da padne, ja ću da ostanem na dnu i ostaće samo iza mene da sam ja bila taj Sandra Režić koja je popljuvala legendu te i te muzike, naprimjer. Da. Razumeš? Ja to sebi ne bi, sad sam ti uzela ono najgluplji primjer, ali otprilike tako negde. Tako isto i sa skandalima poput porno snimaka, poput izlazaka, ovako, onako, razumeš, afera sa ovim si, sa onim si, bila si ovdje, bila si tamo, oralno zadovoljila tamo. Ne. Znači, to su sve reklame koje su kratkog veka, koje te vinu u visine na mjesec, dva, nakon toga, narode, ostajete nigde, niko i ništa, sa ružnim komentarima i sa doživotnim YouTube ili, ali sad YouTube više ne dozvoljava takve snimke, ali doživotnim Twitter snimcima koji će ostati zabeleženo kad vam deca porastu i kad krenu u školu pa vam drug ili drugarica vašeg čerke ili sina kaže, e, ovo tvoja mama, da. Wow, yeah, odlično je. Baš je dobra mama. Tako da, kako mogli ja završiti? Ajde. Znači tako, kad izađe treća pjesma, nemojte dole komentare, jel to ovaj, jel to ona, jel ovaj ovo, ne. Treća pjesma, razmišljajte malo visoko, široko. Sad si toliko dao, sad će na trećoj pjesmi samo to da napišu. Neće sigurno. Ajde, vidite. Volimo vas puno, hajpajte s nama svakog četvrtka u 21, volimo vas puno. Love you.